Ja se zovem Velimir Dejanović, autor emisije Kuvati srcem i profesor Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu. Sad, ako me pitate od kojih sve životinja i bića insana, jel da je ovo napravljeno, ovo takmičenje, i bez koga ovo ne bi moglo, ja ne bi sve moglo da vam kažem. Znam, bilo ovde raznih, pazite, kengura koji su stradali zbog ove mesacije, petlova, labudova, pazite, to, da ne govorimo ovo o svinčićima, o govečima i tako dalje. Dakle, to je jednak bilo mnogo. Dakle, bilo je tu i još neki stvari. Znate, kada se ovakve manifestacije odigravaju, dakle, ove koje su kulinarske pre svega, one tu još imaju nešto specijalno dodatno. Naš narod to voli da napravi. Jer to je, ovo se i zove ne samo mudijada, nego mudrijada, ono R slavo, znate, to, koja je nekakav stvar naše nacionalne zaštite. Mi uvek stavimo onako na Srbiju, pa jedno R, to smo mi zaštitili, znate. Znači, to su negde, nama su ti beli bubrezi, to dođe ko mozak nekako, znate. A i vidite, interesantno je, ne znam da li ste to primetili, ima više muškaraca ovde nego žena, znate, koje kuvaju. Sad probajte da odgonetnete zašto je to tako, zašto se baš muškarci takmiče, baš u ovakvom takmičenju, inače žene su poznate kao odlične kuvarice, što ne spremaju one baš od ovih belih bubrega neka različita narodska jela. Nadam se da će danas ovo biti lepo druženje i to je u stvari osnovna ideja ovakvih skupova, da se ljudi druže, tako malo se organizuju, naprave nekakvu zafrkanciju, malo da se tu ispričaju, da malo popiju, naravno, da zapevaju malo. Sinoć se ovde uveliko pevalo, moram da vam kažem, to je znači petak uveče bilo tu, gitare su svirale, ljudi se lepo družili. Evo, danas će i da se takmiče, pa ko pobedi nije ni važno. Važno je da nam svima bude lepo i da dođemo posledna koja će biti opet tu negde ovim lepim našim krajevima.